karirani sto, peo prave je kafane, za kariranim stolom lakše sve u priču stane, za kariranim stolom sreća je i tuga, od kariranog stola nama nema boljeg druga. Poštovani prijatelji, nastavljamo našu emisiju za kariranim stolom, nastavljamo, kao što vidite, u novoj godini. Malo li je reći da želimo svim našim prijateljima, gledalcima sve najbolje, zdravlja, ljubavi i ono već kako se sve to kaže. I ovu prvu emisiju u ovoj godini započinjem sa jednom veoma dragom gošćom, jednom ženom, malo li reći, 5 u 1. Znači, eto, Ankice, da se pozdravimo. Dobro mi došla. Sretna nova. I da si mi baš to naglasila. Da. Kaže, ja sam žena 5 u 1. Rekao, ja nemam tu puno priče, nastavi pričaj. Pa, da, tačno, 5 u 1. Jer jedna osoba, ako radi samo jedan posao u životu, ona je 1/1, je li tako? A to nije dovoljno. A to nije dovoljno, pogotovo ne ovakvim ženama kao što sam ja. Tako. Ja sam 5 u 1, uspešna majka, uspešna pomajka, uspešna baka, uspešna supruga i uspešna prabaka. Pa šta reći? I evo dolazim... Da predstaviš uspešna, tvoje nove... Spisateljica. To je nešto novo što sam otkrila u meni. To je već 6 u 1. Da, to je već... Ko kaže da ne može u poznim godinama da nešto čovek otkrije u sebi? No, tako je. Evo, dokaza. Sad sam otkrila u sebi taj dar pisanja. Pisanja. I ovo je autobiografska knjiga koju ja uvek smatram... Slobodno... dotakli smo se sad tvoje nove knjige, to je, aj nije nova, nego je i prva i nova i bit će još, tako da, si mi da, rekla. Da, da, sledi još. Nadam da. Se i sigurno. Ali neće biti autobiografska. A neće biti. E sad mi reci malo o knjigi. I možeš neki, evo odmah u početku neki prilog, ako misliš tu nešto zanimljivo, da nam odmah iz knjige ono što je najzanimljivije u ovoj knjizi, što je ona istinita. I tu je istina... Tvoja istina. Moja istina, istina. Moj život sa kariranim stolnjacima. A, to Jer ćemo... Jer to je početak dobro, mog dobro. Života, pravog života, su bili karirani stolnjaci. Otac od moje ćerke, kad je otišao, ja sam imala 21 godinu, nepunu, ona imala 2,5 godine, ja sam trebala da biram između života gladi i napredovanja. Naravno, tad 80. godine. Sama, samohrana majka. Sama, a kući ne smeš. Jer tata ti le, mama lepo su ti rekli. Otišla izabrala si ružu, izvoli miriši. E, to si dobro rekao, da. I ja sam taj dan 26 vrata u Subotici kucala, dobar dan, molim vas, dajte mi posao, ja bi da radim. Jer sam uzela, zato ova knjiga i predstavlja to kofer. Aha, da, vidim lepo ilustraciju. To je, predstavlja to, međutim ja tad nisam imala kofer, imala sam samo najlonske vreće. Sad bi već imala kofer, ali tad nisam imala i tvrdim da je ovo najveća hrabrost. Najveća hrabrost u životu je... uzeti dete u jednu ruku, kofer u drugu i krenuti kroz Daši. Život. Kad sam to uradila, sad mogu sve. Verujem. Sad mogu sve. Ali I vidim, mogla sam sve. Evo, od toga je 41 godinu i ali, mogla ali, sam sve. Ali još bi naglasio, to su bile godine drugačije. Tako za majku. Kad je tako, bilo jako velika sramota. Ja kad sam rekla da sam konobarica i raspuštenica, sve sam rekla u dve danas reči. Danas je to lakše. Više bar, nisam trebala ništa da govorim. Institucije stoje danas i država da, i društvo. Tada to nije tako najlošije. Tad si bila najlošije žena. Na čistini nema osude, stigme i tako da. I onda sam razmišljala šta ću
kući ne mogu. Oni bi verovatno, oni bi verovatno dete primili. I primili su jedno vreme. Napred moram, nazad ne mogu. nazad nemam kud. I onda sam ja razmišljala, isti taj dan sam dobila dva posla. Dobila sam kao šankerica u tom restoranu Beograd, čuvenom restoranu i hotelu Beograd u to vreme. Da, u Subotici. U Subotici, da. Jeste, i dobila sam posao daktilografa, stenografa na Carini u Subotici. Yeah. I ja sam sela na Subotičku, na klupu, na željezničkoj stanici, pošto je tamo carina. Sela sam i razmišljam. Ankice, hoćeš da budeš gospođa? Da sediš u kancelariji i da si? Da. Pa ćeš biti gladna. Ili ćeš prelomiti? Jeste. Ideš u kafanu. Ja nisam neskromna kad kažem da sam u to vreme bila jedna od 15 godina i najlepša žena Subotice. To se vidi sad. Hvala. Ali sam onda razmišljala kako to pametno unovčiti. Jer vi morate muškarce odbiti, a zadržati kao gost. A zadržati kao gost. To je umetnost. I to je umetnost. I onda sam ja, to je bio moj početak. Uzela sam jednu šupu za drva, koja je bila jako blizu restorana. Mala je bila unutra zaključana. Ja sam u toku smene trčala kući, nema veze, kiša, sneg, onako, uniformi, ne smijem da uzmem kaput, jer će videti gosti da idem, vidjet će i šef. Ovako kažem šefu, idem da kupim cigarete, sad ću doći i otrčim i vidim dete. I, nije bilo pomoći neka... Pa ja nisam ni dečiji dodatak dobila. To i govorim, to su to vreme bilo, danas je mnogo lakše. A plate su bile, ne znam... Apropo. Ne znam koliko je to sada, onaj Rudar Brown. Da. Da li je to 20.000 bilo, da li je neko... Da, ili je dva... Tolika mi je bila plata. Od toga sam 80.000 plaćala stan. Prema tome nije meni ostalo novac za žene. Čak mi nije ostalo novac ni da kupim hrane za obe. Nego kupim za nju, a ja uveče jedem u restoranu gde radim. I to je bio moj početak i zato se knjiga zove Me hrabra. Jer... Prije 4 godine sam bila na crvenom tepihu. Da me nije bilo sram, da. Ja bi tad plakala kao malo dete. Ili vriskala kao malo dete. Zato što taj put koji sam prošla, iz šupe za drva, posle sam ja otkupila te dve šupe, pa sam digla sprat, pa sam poklonila ćerki 94. godine. Kad se udala, ja sam otišla u Banat, u Đalu. I opet iz početka imala sam jednog divnog drugara. U stvari dobar mi je bio gost, on je advokat bio, Mladen Zakić, sad je pokojen. Ali ti si bila konstantno u gostezu, tako? Ja sam bila zaposlena u restoranu Beograd, a radila sam i Spartak, Subotica i Brvnara Pali. Dobro. Ti si nekad držala tvoj restoran? To je bilo već posle u Đali. Hoću samo ovo da kažem. Znači sve, svud gde se moglo zaraditi novac, tu je bila Ankica. Jer gosti su govorili, gde god dođem u restoran, svud je Ankica. Već i ptice na grani su pevale Ankica. Ali nažalost, ja sam morala tako. Ja sam se budila ujutru, Siniša, da ne znam gde treba da idem da radim. Slaviša, pardon. Da ne znam gde treba da idem da radim i gde treba da otvorim. Ti si rođena u Subotici. U Ljutovu, to je, da. U jedno mesto pored, da je to. Najviše što sam volela. Da. I dan danas što volim, to su karirani stolnjaci. Pa, i to me oduševlja. I mene si iznenadila, mi smo se ovako malo virtuelno poznavali, jel tako, da, sa društvenim mreža i viđao sam te na televizijama i znam da si jedna žena širokog delovanja, da kažem. Pa sad sam najviše humanitarka zato što sam prošla kroz sve to što ovako, sam prošla. Kad si nabrojala pet u jedan, ti si malo bila opet tu više lična i ne znam ti majka po majka pa ovo, je tako? Da. Ali ja bi tu još rekao da si ti šest, sedam, osam u jedan baš zbog humanitarka, kulturni radnik, je tako? Da. Da, to je poznata bilo... si, evo, mislim, ja volim ljude koji su poznati svojim životnom kretanju među običnim svetom.
ti jesi i na medijima, imate puno i ja bih rekao ti si celebriti nekakav iz nekog sveta javnog. Mislim, na ovoj si televiziji, na onoj si daješ intervjue. U principu vidiš kako sam obična, tako volim ove stolnjake. Dobro, sad, upravo to je da kaže, i onda si mene nazvala i kaže, upravo kaže, si se nadovezala tu priču, kaže, jao, pa to kad sam videla, oduševili ste me. Jako I, I sasvim mi rekla, kaže, ovo kad vidim, sad ću, asocira me. Da, a sad ću vam reći... I tako smo započeli, u stvari, ovu priču da dođeš i da se malo ispričam. Da. Ovde je bio Beograd restoran, pored je bio Ekspres restoran, sećate se onih na tacni što je koliko bilo. Se, da, pa dobro, mi, ne, bilo je to verovatno i ovde, onih restorana na tacni, stavište, jeste na tacni. A pored, na samom uglu je bio Bife Beograd. A taj Bife Beograd je imao 4 stola i 4 karirana stolnjaka. To su ti kultni čoše, kaže. A ja naravno, sirotinja, beda, kod kuće i nedeljom ujutru, taj bife radio nedeljom ujutru od 6 do 12 samo. I ja sam radila tamo. Ja sam tražila od direktora, evo ja ću, niko nije hteo da radi nedeljom, ko će da radi, evo ja ću raditi. I naravno tamo su dolazili kockari. Znači, on je čitavu noć imao neki svoj svet i sad dolazi ujutru da ga priča Ankici. Sad je Ankica toliko veliko bitna i toliko se razume u kec, asi, ne znam šta. Ali bila se taj ventil. Ali bila sam izumni ventil, jeste. A meni je bilo dobro zato što sam ja dobivala 100 dinara za jednu kafu u to vreme. Šta me briga, slušala, on je platio. Ne, on je platio svoje slušanje, gospodin čovek. Šta? I onda sam ja tako, pa ja ne znam, jedno 20 godina radila i nedeljom od 6 do 12, da bi ja prvo zaradila pare, a drugo, to su vrlo interesantne priče. Kako? Kockarske, u koji svet ja uopšte nisam ni mogla da sanjam da mogu da zađem. Isto kao, evo sad uporedit ću, dobila sam nagradu najžena 21. veka. E, to ćemo... Da, ali ja sam znala da to postoji, ali naprosto uvek sam znala i svoje neke mogućnosti i rekla sam, Ankice, je u redu, je dobro, to postoji, ali tebi tamo nije mesto. Slaviša, moja jako dobra osobina i vrlina je to što uvek znam gde mi je mesto. Da, znam, ajde pokušat ću, možda ću uspeti, možda neću, i onda kad ja to sve u svojoj glavi, zato kažem, imam košnicu, svojoj glavi sve to saberem, oduzmem. I držiš pod kontrolom, bukvala. I držim pod kontrolom. Evo, ja imam devojčicu tu u svojenku, za koju su mi rekli... Da, to si mi rekla pomajka, tako baš? Pomajka, pa da. To bi bilo to. Da, to bi bilo to. Da si usvojila jedno dete. Da, usvojila posle 8 godina, jer niko mi nikakav ni papir nije dao 8 godina. Pa dobro, ja sam radila tamo u školi, svi su me znali, o, Majo Milana je kod Ankice, njoj je super, šta Ankica da je to. Kažem, 8 godina nije. I oni su rekli... Iz doma nekog? Iz bolnice. Išla sam da vadim krv. Ti si morala biti mama. I ja sam je podigla i kažem, bio je veliki petak. Kažem, doktorice, ej, Miro, pošto je moja poznanica, mogu ja da... Čekaj, nisu pravili pitanja oni. Niko, pa to kažem, 8 godina, niko nije ni pitao. Uzeva dete i ošla kuće. Ja kažem, vratit ću je u ponedeljak, Uskrs je, idemo mi da šaramo jaja. A gde ona danas? Kod mene kući. Koliko je godina? Da, 21 godina je sad bila 29. Treća godina je fakulteta, privatnog fakulteta, pošto mila smenja. Čekaj, ajde, kad smo dotakli, biološki roditelji se poznaju, ste ikad to... Pa ja sam, da, ja znam oca, ili mi znam oca, a majku nikad nije. Ona nije htela apsolutno da... Da otkrije... Ne htjela da ponovi, ne zna. Ona je 2,5 godine bila kad sam ja nju donela iz bolnice.
nju je mati bacila u sneg i ostavila u snegu i nju su doneli, otac je doneo u kući, uključio lernu i dve ringle i ostavio je kilogram hleba na sto, i otišao da časti sebe u kafanu što je napravio dobro delo. Sad, ja ne znam da li je došao dva dana, da nije došao dva dana i noć ili dve noći dan, uglavnom su komšije zvale policiju, policija je došla i odnela je u bolnicu. I to je bio 30. decembar, ja sam došla 26. da vadim krv, pošto sam kukavica. Ja sam hrabra, zubima ću počupati, ali kad je krv u pitanju, i tamo je radila moja prijateljica i kaže, ajde dođi ove sestrice na dečijem i ja da joj dam bananu, ona meni pruži ruke iz krevetića. Gde ćeš meni ruke? I ja je donesem kući i bili smo kod ćerke, moja ćerka živi u Somboru, na Uskrsu i kasno smo se vratili i ja nju nisam vratila. Verujte mi, 8 godina me niko nije pitao. Ankice, šta je sa tim detetom? Gde je to dete? Viđali su i oni sa mnom da idemo mi. Ja sam je čak prijavila kod mene da bi, pošto njoj je Suzana Mančić krstila, ona je kuma njena, da, i dala joj je ime Kristina Kršteno i ona je htela da doda sebi. Nas je 10 godina vodio pogrešni centar iz Novog Bečeja. 10 godina, zamislite mi moje, 10 godina, kad je trebalo papir o stanovanje, kaže, pa ona nije kod nas prijavljena. Pokažem kako pripada vama. Pa ja sam isto zaboravila da je kod mene prijavljena. Da sam ja prijavila, jer sam pravila pasoš da idemo na more i onda tako sam je morala prijaviti kod mene. I eto tako. I kako su se ćerka i ono ukopale? Pa da, moja ćerka je jedna divna majka, divna supruga, ali kao eto, divna baka. U odrastanju pa deca. Oni su... Pa onako, da, funkcionišu i dan danas. Unuke su bile malo... Bako, koliko ti nju voliš? Koga najviše voliš? Pa da, koga najviše voliš? Onda sam ja morala da pravim redosled. I Milana bila peta, šesta, onda je sasvim u redu. Onda je u redu. Da, i eto, tako je ta priča o Milani. I onda ja sam dala otkaz u školi da bi se posvetila njoj. Šta si radila u školi? Radila sam kao profesor usluživanje. Kao profesor usluživanja. Stručni predmet. Stručni predmet sam predavala, da. I jako lepo. Međutim, nije to posao za mene. Ja sam to odmah shvatila. Da, od toga. Tako da nije. Drago mi je bilo da su deca. Evo sad što mi je još draže, jedan od mojih učenika je verio moju unuku. Koja? Koincidencija? Da, je to. Život je... ne znam ko to peva, nekad lep, nekad grub. Bajega, da. Moj život je jako lep. Bez obzira suma na... sumarum. Kad... Ne, bez obzira na te nedaće. Pazite, to su normalne stvari. Šta sad, morala sam samo više raditi i ništa drugo. Mnoge žene su trpele gore ili trpe gore stvari nego što sam trpela ja s tim kad sam prošla ulicom pa pljunu, kažu, evo je konobarica, vidi je sramljivo. Ali žena, to je zanimljivo, neke su žene spremne da stvarno idu u te neke trule kompromise beskonačno i izgube svoj identitet i... Da, potom, ne, da, pazite, to, radite, radite u ugostiteljstvu, morate biti jako veliki karakter. Da. I tu nema priče. Da. To je uopšte, ako radiš, može žena i koja radi u prodavnici otići. Isto tako koja radi na šalteru. I mislim, uopšte nema to pravila. Samo što je žena koja radi u ugostiteljstvu u većem okruženju. Više je zapaženija, više je zna se. Vi muškarci kad popijete 3, ma hajde, molim te. Nema veze. Jedan divan gospodin mi je rekao kad sam ga pitala, ja, majke ti, kako možeš da ideš sa tom gadurom? Kaže on meni, Ankice, nema ružne žena. Uz malo više alkohola. To hoću da čuje neke fine anegdote. A ti, Bogu hvala, toga imaš. Da, pa ja imam, ja bih mogla 3 dana da vam pričam što se toga tiče. Posle sam prestala da radim, zaposlila sam se u studentski centar u kantinu.
I tu sam se zaposlila tako što sam radila, posle kad sam trebala da renoviram kuću, trebalo mi je jako puno para. I zaposlim se u jednom restoranu koji je isto imao karirane stolnjake, ali na uglu jednom, na Paličkom putu. I moj rođeni brat je došao da živi kod mene, pošto je išao, igrao košarku, pa je radio u Subotici, pa su to bile dve šupe za drva, jedno pored drugog, pa sam ja njemu tu drugu šupu spremila, da je on ima tako otprilike sobicu. Da je to, ali mi je bilo drago, opet moje dete noću nije samo i šta znam. Međutim, tamo se jedino noću radilo. Tako da sam ja To je teško, ujutru da. u pet, pola, šest se sretala s njima ispod nadvožnjaka, s njim, on ide na posao u sever, ali sam se sretala i sa gospodinom Radonjićem, on je bio direktor studentskog centra. A bio je svojevremeno i direktor škole u Tavankutu, tamo gde sam išla, znao je mog tatu i on meni kaže, Ankice, odakle ti ideš sad? Kao nije te sramota ujutru, Noćna ptica. a ja kažem, direktore, nije ono što mislite, Da. daj Bože da jeste. Mislim, ali sam ličila tako, Da. izmorana, bleda, Kako što da bi čitavu, ubediš? da, čitavu noć, jer kažem, tamo u jedan kad se zatvore svi restorani u Subotici, oni su se svi slivali, to je bila studentska Da, kafana. onda je bio jedan koji je to sve skupljao do zore. I onda, ali pazite, ja sam zarađivala Motiv je toliko bio novac. novac, Meni je samo znaš, bio da mi je odmah, ja kad uđem u da. kafanu, ja samo vidim evra. Mene uopšte drugo nije Moralo interesovalo. se, pa morala se. Morala sam. To je zato što si morala, Nažalost, da. morala sam. To Tako je bi je. ceo tema ove priče. Da, morala, ali ovo sam volela Ali najviše. i tema, u stvari, hrabra žena, zovite me hrabra. Pa da vam kažem, tačno je hrabrost, jer tamo gde sam ja nogu stavila, neko se nije usudio ni da Ja priđe. govorim to i ovim emisijama sa sagovornicima da danas fali hrabrosti ljudima, generalno. Ženama pogotovo. Znate šta, moja Ako, aj mi praunuka... reci ovako, ti Da. si, ne može bolje biti sagovornik i neko kompetentan za ovo pitanje. Šta misliš o tim sponzorušama? Evo, banalizujem, sponzoruša. Koja zna se kako u životu odrediti svoj Da. put. Znači, nema Ne, hrabrosti, ja po to ne meni nema zovem tu ženom. hrabrosti, nema Uopšte to. hrabrosti i pristane da živi sa nekim koga ne voli. Je to Ja to ne moguće? zovem ženama, to su ženke za mene. Ženke, ženke. dobar izraz, da. Ja, postoje dve vrste žena. Žena i ženka. Baš te, pa nema, sve si rekla. Sve sam rekla. Znači, ja sebi to nikad nisam smela da dozvolim, prvo zbog mojih roditelja, drugo zbog vaspitanja, treće zbog mog deteta, jer moje dete je devojčica koja je šetala gradom. Ja mislim da bi umrla od stida i od srama da je prošetala gradom i da je neko viknuo, ej, ja sam Mama bio ti s je, tvojom mamom ili da. tvoja mama je. Jako bi mi to bilo teško. Da, biti sa nekim znači je i dalje po meni iz neke ljubavi, hemije i tako. I ne, I... ili ljubav, ja nisam ni hemičarka. Da, dobro. Ili je ljubav, ili nije ništa. Tako je, da, Ili to sam ćemo, mislio. ili ćemo, ne moramo da živimo zajedno, apsolutno, ali je bitno da me poštuješ, da me voliš, da me ceniš i bitno je me da razumeš. Ja sam im... I koliko imamo I u koliko materijalnom imam? smislu. Koliko? Da, Pazite, upravo to. kod mene nikad taj problem nije bio, zato što sam ja kao kartica. Ja ću A ti se iskopati, borila? Pa da. iskopati ako treba ispod zemlje novac, ali ću ga stvoriti za porodicu. I danas tako radim. Ja ću ga, da li ću ga preko knjige, da li ću ga, ne znam kako, ali ću ga uglavnom stvoriti. U ovom uvodu si, a tačno to sve, rekla i predstavila se i spomenula tu nagradu koju si nedavno dobila za ženu Najžena 21. najžena veka. 21. veka. To je Ko ti je 13. dao nagrada. ko ti je dao tu To nagradu? je Udruženje privrednika Srbije. To je Da. velika čast Da, i institucija, da jeste. kažemo tako. Pa zato kažem, ja sam znala da to postoji, ali nikad nisam smela ni da sanjam da će neko. Kad me je gospođa koja je vlasnica toga pozvala, Da. ja umalo nisam pala u nesvest, ali sam sela na stolicu. Jer kažem, ako nešto znaš da postoji, mada je to meni 13. nagrada, ja sam u Kaknju dobila nagradu Golub Mira.
Ali, kažem, to je sve za humanitarni rad. Jer kad je Milena, Milana, tako mi se zove poćerka, krenula na fakultet, ja sam se prosto osjećala nekorisno. Jer više nemam šta. Oko čega se... Šta sada radim? Sad svoj svijet, da, moraš centar sveta pomeriti. Juče mi moja prija od zeta mama, ja je zovem da čestitam novu godinu, i kažem, prijo, za kraj godine nam pravunuka izlazi na top 3 je izabrana. Moja pravunuka, top 3, to je crnogorsko-srpski časopis iz Berana. I izabrana je za naslovnu stranu. Stvarno? I ja imam... Koliko ima godina? Ona je 6. Aha, a nas dve smo, čurak da, a nas dve smo već šetale i to je bila ogromna ovacija u Beogradu. Prabaka i praunuka su šetale dobrotvornu modnu reviju za žene koje trpe nasilje u braku. Je li imaš ti neke snimke da se to da, pogleda? Da, imam na YouTube, ima sve. Apsolutno sve. Upravo o čemu pričaš. Yes, evo, evo mi ćemo, da, kad budemo montirali emisiju, ubaciti, da znaš. Da, da, taj film, ima, naši, ima, jeste, ima. Sve ovo što ja sad pričam, o tome ima. Tako da znaš, kad budeš gledala emisiju sređeno, onda će to biti i ti priloga. Da, da se to je to. Vidi, jeste. To što pričaš... Je, da je to istina. Da je to, da. Isto ko što je i ovo istina. Tako. Istina koja je posvećena mojoj Mileni, ćerki. Draga moja Milena, postala si čovek. Ovu knjigu posvećujem tebi, ponosna mama. Mi znamo da deca obično od konobarice završavaju ko zna gde i ko zna kako. Ali ti nisi konobarica. Jesam, ja sam ponosna na to. Ne, ne, to... Jesam, to me je, Slaviša, to me je naučilo životu. Ti veruj jesi, mi da je, sve drugo bi bilo nula. U opisu radnog tog mesta jesi konobarica, ali ti kao Ankica Očić nisi konobarica, ti si psiholog, ti si... A sve sam tamo, zahvaljujući tome sam naučila. Pa životna škola. Da, životni fakultet, pa, kafanski fakultet. I kafanski. Da, da, kafanski fakultet, tu je ovaj... Moram... I neki odlomak, nešto? Hoću da baš... Pa ćemo ovaj neki deo blok, ovaj deo emisije završiti sa tim tvojim... Postoji jedan gospodin, Ivan Bratić, on je bio novinar. Stari jedan, tihi gospodin. Dobro, možda smo i čuli za njega. Čuli ste garantovano, 100% ima za Ivana Bratića, da, su znali u to vreme, da. I on i ja smo sedeli i pili smo kafu na terasi restorana. Došao je moj bivši muž sa svojom gospođom. Došli su pomalu. Malo još nije izašao iz škole. I sad ja kažem, ajde sedite sa nama. Ovde i... Ivan... Izvini što te pregledam, kad se dotakla. A teo sam, pa mi nije bilo pri pameti da te pitam, kako si funkcionisao sa bivšim? Divno, divno. Do Mileninog venčanja on je kod mene dolazio sa ženama, sa ljubavnicama. Ja sam skuvala kafu, ručak, mislim. Pazi, on mene više... A zato si najžena. Da vam kažem, pardon. 3 dana išli u Austriju, u hotel Beč, na takmičenje ugostitelja. Ja predstavnik Subotice, on predstavnik Sombora, da niko 3 dana nije znao da smo bivši muž i žena. Sam mislim. A on je bio s ljubavnicom jedna soba. Mislim da je njemu bilo 10 puta gore nego meni. Jer njega su pitali ko je ta plava. Mene niko ništa nije pitao za njega. Da. Nastavi, prekidu se. Da, i onda je, ja kažem, aj sedite ovde i sad ja nameštam to. I ja kažem, Ivane, ovo je moj muž, ovo je žena moga muža. I onda je Ivan rekao, Ankice, molim te, ispričaj mi razvod. Ja kažem, ne, neću da grebem po rani koja je prošla, neka je prošla. To je rana, bez obzira da li sam ja to želela ili nisam želela, da sam, uglavnom to je rana. I on me je mesecima jurio. Hajde mi ispričaj, hajde mi ispričaj, hajde. Ne mogu, Ivane, ko Boga te molim, ne mogu, shvataš da ne mogu. Ali hajde, molim te. I on je napravio priču 88. godine za Subotičke novine, kakva je sudbina razvedene žene. Da li uopšte o tom treba pričati? Da li treba?
Naravno da treba. Samo se društvo ne bavi njima. Pogotovo ne. I onda sam ja njemu ispričala. I ovaj... To bi zahtjevalo jednu emisiju ovakvu. Da, tačno. Nećemo tačno. Onda o tome. Samo ću jedan deo pročitati. Ovako, najmanje. Izvoli. Prošla sam kroz pakao za koji samo poneki put mislim da ne postoji. Želite da priču koju ne poznajete? Upitala sam odjedno. Nešto što niste doživeli? Rekla sam i oslonila se laktovima na sto. Primakla sam u lice i rekla sam mu, ovakve priče se ne mogu prepričati. Ovakve, pa kako ćemo onda? Upitao je. Pružila sam mu staru izgužvanu salvetu, platnenu, na njoj su se jedva nazirala slova. Znaš, dok sam te čekala u restoranu, želela sam da ti napišem ono što si želeo. Želela i razmišljala i odjednom htela da pobegnem. Bila sam mlada raspuštenica, razvela sam se u vreme kad je to bila velika sramota. Osjećala sam na koži poglede ljudi koji su mi umjesto toga slobodno mogli uputiti svoje opaske, jednako bi me bolelo. Možda čak i manje. Ovako nisam dobila priliku da se branim. Jer većina poriče svoje licemerje, što je i logično, ne? Pozdravljali bi me tupim osmehom, a po mom odlasku raspredali o tome kakva sam ja to žena. Kome onda ja da se obratim? Ljudi su surovi, zanimaju ih habrovi, a ne osjećanja jedne balavice koja je ostavila muža. Preplavio bi me osjećaj srama, rešila sam i gospodinu Bratiću ostavila poruku. Ispričat ću vam jednu priču o ženi koja se izgubila u nastojanju da ugodi svima oko sebe, da njome budu zadovoljni, da nikom ne učini zlo. Trudila se zanemarajući svaku želju i potrebu. Danima, mjesecima, godinama, što više davala, to su više tražili. Začaranom krugu nije bilo kraja. Nije posustala ni onda kad su joj osudili, etiketirali. I dalje je strpljivo nosila svoje breme, vođena jedino željom da je svate, a baš to nisu mogli i to nisu znali. Zaslužila je mnogo više, ali ona je željela samo to. Jednom ću mu ispričati o toj ženi, ali ne znam kad je. Jednom, nekad, negde. Ankica, 15. januar 1988. godine. A danas je 2. januar 2022. Vrlo blizu, vrlo blizu. Tako blizu, tako daleko. Tako blizu, a tako daleko. Autentično, nevjerovatno, dirljivo. Svaka ti čast. Čitava knjiga je inače takva. Da, ima tu dozu. Jer pazite, pa život je jedne same žene sa detetom. Koja nema ni viljušku, ni kašiku, ni nož. Već roman. Već je roman. A da ne pričamo o tome kad želi da zaradi, kad želi da stvori, kad želi da ima. Jednostavno, ja sam morala to da uradim. Morala. Da, nema. Htela, ne htela. Nema izbora. Drugo, moji roditelji su bili vrlo strogi. Moj otac je mene sejao preko, on nije znao 2 godine, nisu znali da ja radim u restoranu. Ja sam ih lagala da radim u ekspresu. Jer se nisam usudila da kažem da sam konobarica. Gde ćeš ti jednom religioznom čoveku koji je odgojio 6 dece u selu, koji nedeljom ujutru ide u crkvu, koji se ponosi na svoju decu, da mu kažeš, ej, tata, ja radim u kafani. A do smrti smo im govorili, vi tata. I naravno... I šta misliš sad sa ove tačke gledišta? Je li to imalo... Kako bih rekao, jednu pozitivnu stranu ili negativnu? Pozitivnu. Pozitivnu. Pa normalno kaže, jao, šta ćeš, Ankice, takva ti je sudbina, što si se rastavila. Pa da je on bio normalan, ne bi bila mi sudbina. Kakva bi onda bila sudbina? Ili da sam ja bila normalna, ajde da ne krivim njega. Jer uvek u svemu pa, treba dvojiti. Verovatno su to i godine učinile svoje tog neiskustva i
Pa 40 godina je prošlo toga. Ali vi ste mladi, ste da, bio mlad, da. Mlad bračni par. Da, tako? Nismo bili, pošto ja sam bila 18 godina, on je bio 21 godina. A pa to, eto to. E to je, to je bilo, ali mene to nije zabrinjavalo. Apsolutno, mene, ja sam kroz život prolazila uvijek smejući se. Jer sve ima svoje zašto. Pa da. Zato. Da. Zato. S njim sam se ja rastavila onog trena kad sam odnešena u bolnicu kao trudnica i kad sam znala zašto sam u bolnici. Nas dvoje smo se već tu rastavili. Znači on kad je dolazio na vrata, ja sam ovako sakrivala dete. Jer sam imala osjećaj da mi će mi uvek uzeti. I onda je ovaj... Čekaj, ti si rodila u bračnoj zajednici. U bračnoj zajednici, da, da. Ali... Šta je bio problem? Problem je bio to što sam... To su dve različita vaspitanja, dva različite kulture. Njegov otac je rekao, ja nemam snaju, nema ko da očisti svinjce. I naravno, snaja je pod cerklažom otišla i očistila svinjce. I naravno da su je uveče doneli u bolnicu i završena priča do kraja trudnoće u bolnici. I onda što mu nikada, to sam i u knjizi napisala, što mu nikada nisam oprostila, kad je video dete, mi je napisao na papir, Ankice, što je ovo naše dete tako ružno. Video je sljedeći dan, posle porođaja, a izmučene i ona i ja, mučili smo se, mislim, strašno. Pa da, ali vidite, ja recimo sad, kad ga sretnem, bez žene, jer kad je sa ženom ne sme da razgovara. Kad je bez žena, ja mu pružim ruku, gde si Mičko, kako si Mičko, šta ima novo. Baš on je, nažalost, imao saobraćajnu nesreću, pa je baš mnogo pati. Meni ga je jako žao, ali Bog uzme uvek pa naplati, ako ne ovde, onda tamo. I izgleda, da. Da, i onda se ja uvek smijem pa kažem, šta kukaš? Bog te blagoslovio, kako si đubre bio u životu, blagoslovio te je pravonučetom. Čuti, budi sred. Prošao, da. Da. Jednostavno, uvek sam voljela da budem iskrena, otvorena, ono što mislim, to i da naravno vodim računa o tome da ne vređam, ne ponižavam, da ne, sem njega. Za njega nema milosti, apsolutno. Ne, tu je jedini muškarac na svijetu za koga nema milosti. A sve, svako, sve ostalo poštujem i sve ostalo... svoje volim, a tuđe poštujem. Držim dva Božića, dve nove godine, dva Uskrsa, sve po dva, pa moje dete je dete od Srbina. Prošlo je sve, prošlo je ugostiteljstvo, ja sam odrasla, postala treći put punoletna. Napokon, i, da. Da, i nikada nisam zaboravila svoju sirotinju, svoju glad, svoju neimaštinu. I onda sam počela da pomažem drugima. E, dobro. I ti si onda se, evo danas, etablirala si se kao jedan veliki humanitarac. Kao, eto rekao sam, i kulturni radnik, i promoter severa Vojvodine, ajmo biti precizni, jel tako? Folklora, kulture, pa neću reći... Svega onoga što pripada tamo, tamo u delu. Tamo, sa lašima, hej, sa lašima, jeste, Bunjevci, Subotica, i tako dalje. Pa bi se, eto tako, nadovezali u ovom bloku na... A i počela si na taj deo neke priče. Da. Pa da, kad je jednog momenta, ja nisam tip žene koja je dokona. Da se razumemo. Ja ne znam biti dokona. Ja naprosto urođeno mi je da... Ja moram da brinem. Što je rekla moja ćerka, moraš da daviš. Ja moram da davim. I naravno, ja davim sad sirotinju. I oni meni pišu, Ankice, treba nam kaput, treba nam čizme. Jel imaš neku humanitarnu organizaciju? Ne, što je vrlo interesantno. Na papiru nešto? Ja imam sve to udruženje, sve, ne, ja imam udruženje žena. Ali mi radimo dekupaž, heklanje, štrikanje i to prodajemo i onda dajemo recimo, ne znam, 903 dete koje je bolesno, dobro, ajde dobro, daćemo tamo. Da, da. Međutim, ono što ja sama uradim je to što već ljudi svi znaju da
Ajde da očistimo ormane pa da odnesemo Ankici. Ankica će znati gde treba. Da ti pitate ta spona. Moju poštaricu za malo kad me vidi da nosim kutiju već se vata za glavu. Znači spakovano je za nekoga. Ali prvo sam davala pojedincima. Međutim, posle sam videla da mnogo njih to nije umelo da ceni. I zloupotrebi. Onda sam počela da dajem udruženjima. Jer shvatam da ti i sela i razgovarala sa tim udruženjima i ja ću vam se truditi da vam obezbedim uvek sve što god mi budete tražili. I moram, htela ne htela, moram da izdvojim jedno udruženje. Ja ne znam da li su oni iz Valjeva, odakle su. To je udruženje ratnih vojnih veterana iz ovog trećeg rata, gde je poginuo sin, pa otac i majka ostali sami, ili poginuo muž, pa znate kakve su današnje penzije, to. E, onda ja tako pošaljem toj predsjednici, ona uvek ima uvid i zna kome šta treba. I tako, radila sam i bazare, možda ste i videli, bilo je bazare za Milin osmeh. Mm-hmm. To je jedna mala devojčica koja pa ja ne bih mogao sad ni nabrojati šta ti sve da je gde to te ima u tom u svemu tome, da, njima radila bazare, da vam kažem najiskrenije, ja prvo nisam ni znala da se to uopšte zna, jer ja nisam o tome pričala. Pa je, ali dobro delo se, ali pazite, ja sam već onda kupila jastuke za čitavo ginekološko odelenje u Subotici, već onda kupila jastuke za neurološko odelenje u Novom Kneževcu, kupila merače pritiska, kupila toplomere, kupila krevetninu za ja o tom nisam apsolutno, ja sam kupila, donela, zdravo, doviđenja, okrenula se, jer ja prvo kad sam odnešena u bolnicu nisam imala na čega da legnem. Kako mogu oni ljudi koji 24 sata leže na tim džombama? Jer ja sam rekla mojoj drugarici, na što da legnem, na džombu? I onda je sve to već bilo odrađeno davno, ja sam to već i davno zaboravila, i kolevku za nezbrinutu decu i ne, pazite, uradila sam i zaboravila. Evo sad sam se podsjetila na Facebook, možda ste videli naslovnu stranu Eureke. Aha. Gde je jedna iz susednog sela otišla, ona živi u Obrenovcu, tamo se udala, otišla u prodavnicu i videla Eureku i počela se smeje. I pita je prodavačica, šta se smeješ? Pa kaže, ja ovu ženu poznajem. Pa kaže, kako poznaješ? Pa kaže, ona je tamo iz susednog sela, kaže, to je naša kraljica, ona nama svima pomaže. A šta, njima je tata umro, negde u Čehoslovačkoj, otišao da radi, ostala žena sa petero dece. I ja sam godinu dana 3 kilograma hleba plaćala svaki dan da, barem hleb da imate, da ne budete gladni. A kažem, iza mene ne stoji nikakva organizacija, niko meni, prošle godine sam dobila od jedne organizacije paketiće za čitavo selo, za moje Uljutovo. Jedne godine sam isto obezbedila i fiku zvala da bude Deda Mraz, i to je bilo jako interesantno na Poljani, on je istrčao iz mog dvorišta, mislim, deca koja nikad Deda Mraza nisu videli. I sanjali, možda videli u crtanom filmu. I tako tu i tam, ali da mi neko konstantno nešto da ili da ne, čak, niti bi ja, da vam kažem iskreno, nije pomoć onda kad ti tražiš ili kad ti neko traži, nego kad ti prepoznaš. Ja ne čekam da mi ljudi kažu, Jankice, daj mi. Ja vidim. Da. Trebala bi dati, trebala bi pomoći, trebala bi uraditi, trebala bi da, eto. Naprosto, jer ja znam, kad ja nisam imala, niko me nije pitao, Jankice, jel imaš? Ne. I znam da to bude jako teško i jako ponižavajuće, jer ne imati je jako ponižavajuće. Čak u knjizi sam i navela jednom, biti srećan i biti dronjav, to ne ide nikako. Pa, da se razumemo. Da. Nema dronjavi srećnika. Iskreno. To je najiskrenije. I onda sam ja tako počela i to se sad tako razvilo. Kad nikoga nema, ja napišem na Facebook, imam garderobu za bebe, imam garderobe za decu, imam garderobu. Šta planiraš oko pisanja?
Ova knjiga sad sljedeća koja je... Ovo je autobiografska. Ovo je autobiografska i tu... Ne, sljedeća nije, zato je puno, tema? Puno teža. Tema je opet ljubav, jedne seoske ljubavi, gde se vole jedna salašarka. Kojoj je najvažnije u životu da se je ušlingovano jastuk i uštirka, to će muškarac primetiti. I zaljubljuje se u doktora koji dolazi u to selo da radi, doktor koji ne primećuje ništa, apsolutno. Sem jedne mlade udovice. Dobro si se setila, baš je tema prava. On je primetio samo tu udovicu, jer ta udovica uveče ima slobodnu kuću, ne? Ali on svestan... Ali mi ćemo malo otkriti, znači nije problem samo... Znaću ja kad treba stati. Dobro, dobro. Da. On je video... Priliku. Video priliku. Mala zna jako lepe štrudle da pravi. Jako lepo veze, jako je kuća uredna i sobe su podmazane. I sve. Ali... muškost vuče na drugu stranu. I on odlazi i ona sva zbunjena i njeni roditelji, kako on nju još ne prosi, a sve je to. Edo, tu sam stigla. Da li će je isprositi ili neće, to ćemo da vidimo. Golisiva je tema, Ankice, svakako. Ne, knjiga će biti jako interesantna. Ova je jako emotivna. Jako plačkava. A ovo će biti malo veće. Da se ne zove me hrabra, zvala bi se Iz peska do crvenog tepiha, pošto sam ja odrasla u pesku. U Ljutomu, to je sve pesak. Jeste, da, baš tako. A kad planiraš knjigu završiti? Pa sad, ja ne znam. I nemaš plana, ali tako, spontano. Pa i ovo je tako bilo. Ja u Ankice, svi su me smarali, novina. Šta ima između ove dve korice? Šta ima? Kaže mi, ne znam još ni ja. Čim izađe... Izašlo mi iz glave, tako i vide, kako je. Čim vide. Ne, ja imam jako dobru vrlinu. A to bi preporučila svakome. Da nauči da se resetuje. To sam napisala i ovde. Ja imam dugme off. Ja to kažem. Ja kad stignem dugme off, nema više ništa, tamo se više ništa. Znači, folder je crko i gotovo. I onda idemo dalje. Idemo dalje, punimo akumulatore za nove aktivnosti. A u mojoj glavi ima foldera brdo. Jel da? Da. I vrlo mi je lako se isključiti. Ne, pa morala sam tako, jer jako teško je kad si ti sam i radiš u gostiteljstvu i milion budala ti naiđe i psuje ti majku, kurvinu i svašta, i ti dođeš kući i imaš dete kod kuće. Na koga da vičem? Na koga da se ispraznim? Morala sam naučiti na ulazu da se isključim iz kafane, tako je. A isto tako sam morala naučiti na ulazu u kafanu da zaboravim da mi je dete zaključano kod kuće. I sa osmehom i sa... Ja sam se večito smejala. Napred mi ruže cveta i okrenim se karamfili. Pa nije moglo drugčije, ne bi preživjela drugačije. Ne bi opstala. Ili bi postala prostitutka, ili bi postala narkomanka, ili bi postala alkoholičarka. Treće nema. Moje koleginice koje su radile sa mnom su penzionisane kao alkoholičarke. Mislim, tako da tu ne može drugačije da... Moraš da utrneš da bi radio. Tačno. Reci mi tvoje poznanstvo sa javnim ličnostima, toga čuvena, najčuvenija, da kažemo, Suzana Mančić, naša zvezda, loto zvezda, ili tako? Je vaša kuma, vi ste se pokumili, zapravo... Suzana je jedan divan čovek. Ne žena. Da, čuo sam, ne znam. Nešto što je zgodna žena. Zgodna je da boli glava. Mislim, kad ja kao žena kažem da je zgodna da boli glava, onda... Ali je veliki čovek. Ja nju znam još prije 40 godina. Sam je ja služila dok je dolazila u Suboticu. A znate,
pozitivnosti se privlače. Da. Mi čim smo se spazile, mi smo se počeli smejati obe. Bez ob, mislim, bez ikome da je pružio ruku. Ja sam se počela smejati na vratima, ona se smejala za stolom. I ja sam joj onda prišla ruku i rekla zdravo, ja sam Ankica Orčić. I ona kaže bravo Ankica. I to je bilo naše poznanstvo. I mi, tako spontano jednostavno. Da, do dana današnjeg. Do dana današnjeg, znači to je 40 godina skoro. I sretali smo se tu i tamo, čule smo se tu i tamo, međutim ona je operisala kukove pa je bila u Banji Kanjiži. I ja sam slučajno bila isto na terapijama i sedeli smo tako, svako čita svoje novine i niko ne gleda. I uopšte nisam videla da je ona tu, niti je ona videla da sam ja tu. Ona čita novine, ja čitam novine, prozivaju nas zajedno. Onda ja tek uklavirim kad je sestrica rekla Orčić, Mančić, da uđemo na magnet. I ulazimo i mi u tren počnemo da se smejemo obe. Da se nismo primetile, apsolutno. I onda ona kaže, pa kako si ti Orčićka? I ja kažem, super, boli me uvo za sve. I ona počne da se smeje i onda smo tu pričali puno. Kaže ona, rekao mi je Fiko da neko u Banatu, pošto od Kanjiže samo pređeš most i onda si u Banatu, u Kneževcu. Da, gde sam ja. I kaže ona da ima u Banatu neko jako dobru rakiju. Ja kažem, na pravom si mestu, draga. Sutra imamo slavu, 8. novembar, pa izvoli dođi. Pa ćeš probati 6 vrste rakija, pa šta ti Bog da? Ako izdržiš, ja ti čestitam. Ako ne izdržiš, soba je prazna u gradu. I tu, naravno, mi smo se tu izvezali. Međutim, ona je pristala. I sljedeći dan odu mala i Željko po nju. I krstila, jel to? I ne, tada ona dođe prvi put kod mene u kuću. Aha. I naravno tamo su bili gosti, mnogo bilo živa muzika, kao i svake godine, ne? I onda smo se mi tu nasmejali, zezali, zafrkavali tu. I sad ona vidi moju ćerku koja kaže mama i čuje ovu malu. Kako kaže mama. Kad ona meni kaže, pa što spravila tako veliku razliku? Kažem, ja nisam ja napravila, napravila sam na sama. Sama si napravila, da? I onda ja njega objasnim. I ona gleda u mene, kaže, Ankice, ako ti možeš u tim godinama da je čuvaš, da je paziš, da učiš sa njom i sve to, ajde pusti da je ja krst. Pa ja kažem, Suzana je uopšte ni ne znam da li ona krštena. Jer mi nismo znali ni za vakcine, smo davali, na primjer, vakcine, da li onda, kad nismo imali kartu, nismo. A ona kaže, sve jedno, dva puta krštena, neće biti ništa. To je bio novembar mesec, ali ja kažem, ti se s njom moraš dogovoriti, ona je 14 godina, ja ne mogu. A zna ona ko je, Suzana Mađić? Ne, ni, tad nije znala. Pa nije, šta to, zaboli, dete, baš nju briga za Suzanu Mančić. I Suzana nju zove. Kaže, mala, dođi ovamo, sedi pokraj mene. Kako se ti zoveš? Ono, kaže, Žigić Milana. Kako ti u školi? Ne volim školu. Kaže ona, ili bi ti volela da ja tebe krstim? Milana, predstavu nema ni šta je krštenje. Ona pojma nema o podeli nacionalnosti, jer to je tabu tema kod nas. U kući se ne priča o tome. I ona, pa kao, a šta je to? Pa kaže, odemo u crkvu i tamo te... Pa dobro. Pa dobro. I dogovore se njih dve, dobro, krstit ćemo. Krstit će ona nju. I kaže meni, Suzana, mi smo se dogovorili, ali ajde Ankice da ne, kraj godine već, ajde tamo s proleća kad bude toplije. Ja kažem, ok, onda neka to bude dan naše mladosti. 25. maj, baš, ništa lepše. Bolje, da. I stvarno 25. maja, prvo sam bila jako skeptična, moram priznati.
Jer, pazi, ona je velika ličnost. Da će ona doći u đalu da bi krstila tamo neko dete. Da, mislim, to je meni sve bilo od svih more obaveza. I Grčka, Simica, i njena deca, i njen posao, i njeno sve. Onako, ali sam rekla, okej, sve je okej, ali u sebi to nisam ni očekivala, ni razmišljala. I nekog trena javi se ona meni u aprilu. Kumo, ja sam poslala garderobu za moje kumče što ćeš joj obući za krštenje. Znači, od cipela do sve je kupila, čak i torbicu, sve poslala to da joj obučeš na krštenje. I ko stvarno 25. I sad je to redovno kod vas postalo? Ne da je redovno, nego nema takvih kumova više. Najozbiljnije, takvih kumova koji toliko vodi računa o svom kumčetu. Znači, Suzani ništa ne može da promakne što se Milane tiče. Milana jako voli konje. I mi njoj kupimo konja. Jednog sa kojim se ona igrala, lipicanera, baš sa papirima sve. Igrala i toliko ga je volela i toliko je plakala. Ja bih htela njega. I ona uopšte nije znala, Milana bila je u školi. I Suzana zove, gde si? Ja kažem, u Ljutovu sam. Evo, a ovi što su prodavali to konja, kaže, nećemo ga prodati. Jedino, ako Milana baš toliko želi, onda ćemo ga prodati. Ja imala je sreće. Pa da, i onda smo mi otišli. I Suzana je došla iz Beograda samo zbog toga da vidi reakciju Milaninu kad bude videla da konj iziđe. Pa je onda dolazila, Milana je svirala, završila osnovnu muzičku školu, odsek violina. Ona je hiperaktivno dete i završiti školu violina, ko ima predstavu malo o muzici, zna da to je jako teško. Da. Aj mi reci, ti si bila i ranije u medijima. Rekla si mi da si imala emisiju svoje vremena. Da, ja sam pisala prvo za Novokneževačke novine. Dobro. Negde oko 15 godina sam pisala predloge recepata za svaki list. Znači, tu je krenula moja saradnja sa njima. Onda su oni rekli, Ankice, zašto ne bi mi to napravili uživo? Pa ćemo to uživo prebaciti u novine. Znači, domaćice ipak bolje kuvaju kad prvo vide kako to izgleda i kako to treba. Tako da smo mi, pa nismo imali mesta, pa smo to radili kod mene kući. U mojoj kuhinji. Ajde, koji mi. I ništa bolje. I kako je dalje išlo? Šta si još ovako radila u podu medija, ajmo reći, ili tog nekog javnog života? Nisam voljela da se eksponiram. Ja sam voljela da uradim puno toga, ali sam voljela da se što manje zna. Ja se držim onoga što piše u Svetom pismu, pošto verujem u Boga i čitam Sveto pismo, da se nek ne zna tvoja levica šta daje tvoja desnica. Dobro. I onda sam ja, i kad su me zvali, sam rekla, ajde, molim te, mislim, neki drugi put. Mada svi znaju u životu da je meni gastronomija i ugostiteljstvo u krvi. E to, da, to sam trebao da kažem, šta je tvoja baš prva profesija, osim što si bila ugostitelj, bila, rekla, konobarica. I dan danas. I dan danas volim ugostiteljstvo. Ali kulinarstvo, je li? Da, gastronomiju, kulinarstvo, astronomiju, gastronomiju, to je nešto što naprosto... Pa iz tog si podneblja, ne može drugačije. Kažu ljudi, jednom policajac, uvek policajac, jednom vozač, uvek vozač, jednom ovo, jednom ono. Ja naprosto, to mi je uživanje. Ali zašto uživanje? Zato što uživam da aranžiram sto. Za mene sto je isto kao za umetnika platno. Pred njega kad staviš platno, on već ima u svojoj glavi dešta, kako cede. E, ja kad vidim sto, ja već tačno znam gde bi šta mogla uraditi. Da, i tebe jeste, kad si vidjela našu emisiju, mislim na mom Facebooku,
I ponovo se vraćam na to i zove mene Ankica i kaže: Slaviša, jak sam vidjela taj karirani stoj, tu atmosferu mojih mladih dana se prisjetila, ja nisam mogla da ti se najavim i da dogovorimo ovaj susret. Što inače ne radim. Ali meni je to imponovalo. I hvala ti. I time bi nekada sad, evo, i priveli kraju ovaj neki blok završeni. Pa dodaj nešto još, šta ima, da evo, nešto mogu preskočili. Samo da preskočili smo puno toga. To znam. Ali eto, puno nešto toga, ali eto, ajde da ostavimo za neki drugi put. Hoćemo druga knjiga, knjiga će da, biti sigurno i vidjet ćemo se. Da je to se jedno samo eto, želim da ti se zahvalim što sam mogla da učestvujem. Ne moraš. Meni je zadovoljstvo i čast. Ne, samo zbog karirani stolnjak. Ne zbog znam. Pa to sam ja rekao. Inače, ja imam 13 nagrada osvojenih, prva dama regiona za 2018. Ali vidiš, ljudi su to prepoznali i nagradili. Da. To što si cijelo vreme, cijela emisija nosi taj karakter. Kako se ipak vrati. Da. Ja nisam o tome uopšte ni znala da se... Plemenitost tvoja, ta tvoja uviđajnost, osjećaj za pomoć. Da, ljudi su pričali, da, prepričavali o tome. I to nije ono kao, eto, ja pomažem i nema veze da li neko vidio, neko vidi, Bog vidi ili da, šta. Da. I onda se vrati kroz te nagrade, kroz da. Pa kažem, silne, imam... silne tvoje, pa, ja kažem, gledaoci će ovaj, možda im neće biti jasno još uvijek o kome se radi kad si ti u pitanju. Jer je to teško, ovaj, ja sam... Dok učiti. Da, ja sam s vama prijatelj s tobom na Facebook, pa to sam delimično vidim koliko toga ti dobijaš, zovu te. Hoću da kažem da se to vratilo kao satisfakcija velika. Ali zamisli koliko je to lepo u srcu. Pa to, kada jednog momenta znaš da si dao 100 dinara, a vratilo ti se 100.000. Jes, kroz... Nešto nematerijalno, nije sve u parama. Ne, a ma kakvi novac, apsolutno. Ne, tu ne igra nikakvu ulogu novac. Niko meni ne da 100.000, pa kaže, ajde idi kupi paketiće ili ne znam šta sve. Ali niti treba, hvala Bogu. Ne, to je ljubav i to je čisto zadovoljstvo. Ono što je unutrašnje... Došli smo do sponzoruše. Znači, ljubav se ne naplaćuje. To ne može. Ja jako volim da pomažem. Volim ljude. Prvo volim ljude. A to je očigledno. Drugo, meni bude ovako srce uveče kad ja legnem i prebiram dan i kažem: Ankice, napravila si danas dobro delo. Bilo šta. Bilo kome. Bilo šta. Evo, čaki. I moja vozačica, živ svedok. Ja sam napravila dobro delo, mama je nepokretna, ne može nikako doći do magnetne rezonance, ne može do doktora, ne može. Ma šta ne može? Ti sve vrata otvaraš. Tog trenutka telefon i u roku koliko, 2 dana, mi smo stigli do doktora. Što je vrlo bitno. Jer je pronađeno nešto što nije trebalo da bude tamo. Znači, meni to ne predstavlja problem. Čak naprotiv, poneki put i kažem: Bože Ankice, kako te nije sramota da zoveš doktore, profesore, bilo koga, pa kaže: ej, ajde mi primi sestru. Sve su mi sestre. Sve tu su mi sestre. Ali dobro, mislim... Ima da im je čas kad Ankica nazove. Da. Sam malo pre rekao i meni. Njima je lepo. Jer naprosto nasmejemo se, izmejemo se, znamo se 100 godina. Pa koliko si. Moj otac kad je umro, samo ću se dotaći toga, kad je umro, ja sam jako, jako teško to podnela i onda je dobila sam atake pritiska. Znači, u momentu mi skoči pritisak na 200 sa 130 i ne znam šta sve ne. I onda su me vukli po bolnicama 4 godine. Tamo, na aparate, drž, ne daj tamo. Ne znam, to kad prođe, Ankica se smeje. Mislim, šta sad? Regeneriše se. Da. I kaže doktor: Ankice, koji me poznaje 300 godina. Ankice,
Šta si preživjela u životu? Budi sretna da samo pritisak. Jeste, nek je samo na pritisku, da. Ali sad, sad kad sumiram čitav svoj život, bez obzira na svu muku, na sve suze, na sve što se dešavalo u životu, ja garantujem sam da sam najsrećniji stvor na svetu. Jer sam naučila sebi napraviti fabriku sunca i ja sebi delim zrake kad god mi prija. Znači, spoljna atmosfera uopšte me ne interesuje da li pada kiša ili snega. Ja sunca imam. Ja ga delim. Nesebično delim. Aj, moram te još jedno provokativno pitanje. Opet. Da. Nećeš li odstaviti? Neću. Da li ti je nedostajala nekakva ta muška ljubav posle tog brodoloma? Pa pazi, naopako bila bi bolesna. Isi imala neke ljubavi, aj to neko provokacijno pitanje. Ovo je naopako, pa bila bi bolesna da nema neko, pogotovo što je meni ljubav pokretač. Da li je ljubav deteta ili ljubav mačeta ili bilo, meni je ljubav pokretač za sve. Imala sam, ali da, da ljudi vidi, pogrešno ne shvatite da si imala taj brodolom u mladosti. I da sam tu zabetonirala. I da si, nis, ne, nije, ne, ne, naprotiv. Ja sam imala... Ti si sve vrste ljubavi imala, to se vidi na tebi. Imala sam divne ljubavi. Moram reći divne ljubavi. Ali, moje ljubavi su... ovako prvo dogovarane. Ovo može, ovo ne može. Ovo može, ovo ne može. I malo ih je moglo to da ispuni. I pristaješ ili ne pristaješ. Ali to kažem, malo je ljudi... Oni koji su ispunili... Dobro. Ostajali su po 10-12 godina sa mnom, a meni je to prijelo. Zašto? Mislim da su bili srećni. Da, jesu, da. Jesu, baš su bili srećni i sreća. Šteta, samo što su bili sve momci, pa sve su mame branile. Ja. Da ćeš konobaricu sa detetom da mi to vidiš. Tu sam ja bila sretna. Ali ne, mislim, naprosto je dogovor bio takav. Ja sam prvenstveno majka, domaćica, radnik, pa onda mogu biti sve. Oni su sebe nazivali vikend momci. Vikendom kad Milena ode kod tate, onda sam ja devojka, onda možemo da izlazimo, da se družimo. Ostalo sve ni na kafu. Jer ja sam morala da spremim, da skuvam, da sredim, da sve preko dana, do noću idem, da radim, da se odmorim. Što bi rekli da iskontrolišem situaciju. Da, da. I to je sve tako, kažem, sve tako funkcionisalo. Ni sa jednim se nisam posvađala. Seli smo, dogovorili, molim te, treba da ideš da stvaraš brak, porodicu, decu. Ja nisam žena za brak. I jednostavno tako je bilo. Ali se brak ipak desio, nakon 36 godina. Stvarno? Da, ali je povod bio centar za socijalni rad. Ili u roku od nedelju dana da pošaljete venčani list. Pa... oni su vrlo efikasni. Dete ne Aha, može... radi se o jednom formalnom očinu. Ne, ne, nego dete ne može da živi sa jednim samim roditeljem. Ono mora da ima zamenu za porodicu. Aha. Ja sam imala, on je tako Hoću reći, komšije... onda je to bio fiktivni neki brak. Ne, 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 ne. Dobro. Komšija bio pored... I mi smo se družili, jer to je vrlo specifično mesto. Oni su meni noću lupali na vrata, odlazi kod Tuđmana, idi kod Tuđmana, čisto po nacionalnoj osnovi. Naravno, da, strašno, koji svaka mudra žena, pa bolje ćuti, pa... Prođi će. Prođi će. Međutim, nije prošlo. I onda nekako spontano su se njih dvoje zaljubili jedno u drugo. Ne zaljubili, nego... ona je otišla kod njega i pitala ga, mogu ja tebe da zovem tata? Pošto po nju dođu, tate, po decu dolaze tate u zabavište, u školu, sve, a ona nema. Ja sam se družila s njegovom mamom, pa je tako počelo sve.
I onda kao šta ćemo sad? Ja kažem pa neka je nosa 12 godina ima, pa šta sad nije više mala, zna tražiti jestin. Ne, gde ćeš moje dete, moju ljubav, on nju zove moja ljubav. Gde ćeš moju ljubav dati, ni slučajno, ni ništa, ja neću da se venčam, ni pod razno, ni pod razno. E sad ja imam tamo moju kuću, imam sve. Ja kažem, dobro, okej, ajde, venčat ću se, ne menjam prezime i ne idem iz kuće. Čudna situacija, zaista. Čudna bitka. I kaže, ona se žali u mojoj ćerki. Kako ja neću da se venčam, da ću ja upropastiti Milenin život. Ali nije se to desilo. Da, i naravno, da, ona mene zove, mama, nemoj da si takva, kad ste već toliko godina zajedno i tako sve. I onda se to desi, ali jedan divan brak. Što bi opet stvarno poželjela svakoj ženi i svakom čoveku na svetu. Stvarno. Ili brak traje još? Da. Bravo, pa to, pa da. To mi je bitno da... Da, traje i to već 12 godina. Nikad nije kasno. Nikad. Pa, zaljubiti se i... Vidi za ljubav u braku. Mislim, poštovanje zajedništvo, eto, čovjek da, ne može. Sam, da, to je jeste, već, to, nije floskula. To već da, dobro, ja mogu sama, ja sam navikla pa, sama 3-6 godina. Ja, svi mi možemo sami, da, ali to, negde, negde ne, se malo da, sve to limitira jeste, i kaže, da, ma dosta, stvarno ajde, imam jako, jako divnog muža. Stalno me na televiziji pitaju, pošto on se ne pojavljuje nigde sa mnom, pa kako, je li ti je barem podrška? Ja sam javno rekla, ne, nije mi podrška. Samo neki ljubomor. Hvala ti, Željko, što mi ne smetaš. E pa to mi ne, nije ljubomoran, divan je muž, prvenstveno, divan je otac, mada ona nije njegova. I tu ga poštujem do neba. Do neba ga poštujem, jer ona je njemu sve na svetu. Ajde ovako, da složit će se, da smo se lepo ispričali. Tačno. I drago mi je, i gledalci koji budu gledali ovo, nadam se da će sve dobro, jeste, dobro saslušati i rezonovati šta smo teli da kažemo. Mi ćemo negde, kad ti izađe druga knjiga, obavezno se vide, tako Bog da. A ja sad ti se ponovo puno zahvaljujem što si eto i u novoj godini bila prvi gost, što smo se divno ispričali i svakakvi tema načeli. Ima pozdravljam te, naša emisija je malo limitirana, da ne idemo sad na par sati nekog razgovora. Bolje napraviti, ja uvijek kažem, i drugu emisiju i bit će povodi. A ja te puno pozdravljam, zahvaljujem ti se ovaj put. Svako, bila mi je čast i svaki put kad god me pozovete, uvijek ću doći. Hvala ti još jedan put. Ali zbog karirali sam. Znam. Hvala, hvala ti. Eto. Ej, daj mi. Aha. Poštovani prijatelji, evo imali smo jedan zanimljiv razgovor sa Ankicom Vočić. Ja vas pozdravljam i vidimo se u sledećoj emisiji. Nema više nama onih lepih dana, kad je kafić bio bircuz i kafana. Nema više nama one lepe priče za kariranim stolom i po neko piće. Karirani sto, beo prave je kafane, za kariranim stolom lakše sve u priču stane. Za kariranim stolom sreća je i tuga od kariranog stola, nama nema boljeg druga.